Nije lako privući pažnju ovako nemirne dečje publike. Videla deca paketiće u hodniku, pa jedva čekaju da se oslade. Ali čarolija pozorišta osvaja sve, pa i srca dece. Predsednik opštine Srđan Kolarić nije stigao da se nagleda predstave. On i članovi opštinskog veća imaju odgovoran, ali sladak zadatak da deci uruče paketiće. Šta se očekuje od ovog čukaričkog pozorišta u nekom budućem periodu? Da, u narednom periodu očekujemo da tu budu kvalitetne pozorišne predstave. To je multifunkcionalna sala gde mogu i drugi korisnici da koriste, kulturnička društva. Scena je opremljena sa savremenom tehnikom, rasvetom, ozvučenjem, tako da sve vrste predstava mogu da se izvode na našoj novoj sceni. Zavesa se još nije ni spustila, a novogodišnja lavina dece i roditelja sručila se na opštinare. Očekivanja kada je reč o sadržaju paketa su različita. Mlađi bi slatkiša i čokolada, a oni nešto stariji puštaju mašti na volju. Jesi srećna? Da. A šta najviše voliš iz paketića? Kaži. Čokoladu, eurokrem, šta najviše voliš? Ne znam. Šta najviše voliš u paketiću, a? Stari tenis, mrežu i malu lopticu i rakete i... Hoćeš večeras da se sladiš, a? Ne, i, da, i kacigu jednu motor. Deda Mraz je malo kasnio jer nije mogao da nađe mesta za parkiranje sanki sa irvasima. Bela brada i crvena odora pravi su magnet za decu. Zezno su stvarno, ljuti su na nas, tata. Dve predstave i nekoliko hiljada podeljenih novogodišnjih paketića, to je bilans jedne sjajne večeri provedene u prijatnom ambijentu Čukaričkog pozorišta. Ipak, ono što će svi učesnici ovog događaja pamtiti su nasmejana, vedra lica i puna srca dece i njihovih roditelja.